Izvjerovali sa kanala D Mobile Games, tako ćemo danas igrati malo Bunny Hop, to je isto kao Counter, veoma je dobra igrica. Counter se igra na kompjuteru i drugačija je grafika, ali ovdje ima je na telefonu, izbacili smo samo za Bunny Hop i za Surf. Ja ću prvo malo Bunny Hop, da vam pokazam koliko znam, i onda Surf, tako da krećemo. Mislim da Surf znam više. Ja sam to više igrao i više sam vežbao na Surfu, pa da krenemo. Znači, imate, znači, stvarno je dobro. Znači, dobra je igrica, znači, moj partner Luka je odigrao tu igricu. Da, moj partner Luka je odigrao tu igricu i nije takva, ali kao ona Rune, izbacio je novi serijal Rune na kanalu i izbacio je i veoma je dobra igrica. On je nju snimao i to je Bunny Hop skoro, a sada snijem i ja moj Bunny Hop. Pa to je to, pa da krenemo. Znači, ja sam ovu igricu našao, kao vidio sam, ajde da vidim šta je ovo, da li može nešto se dobro uradi, i eto, video se može snimati. Ja ću još malo snimati da vam pokažem koliko znam Bunny Hop, a poslije ću više snimati. Da, ja ću odmah krenuti na Surf mod, pošto Bunny Hop ne znam toliko, ali Surf mod malo bolje znam, tako da krećemo. Znači malo sam provežbao i vratio sam na fore. Da se tu može, gledajte, zapazite ovu foru na Surfu. Vidite, znači pred kraj samo se dižete i mijenjate strane. I sada gore imate kao neko ovo. To je obično, tako da je to lagano prelazim, kao što sam rekao. Mnogo dugačka mapa, ali dobro sam dosta stigao. Imam dobri leveli. Znači, ne, trebao sam na ovu stranu, da bi se od ove strane odbio ka Bunny Hopu. Inače, to je prosječan Bunny Hop. Ima samo dve male statice na koje možete nešto promašiti. Inače, evo, ja ću vam pokazati. Znači, ova tanka statica, kako sam pao? Znači, znao sam da ću pasti, jel tu kao ima jedna mala rupica, ali dobro, ja ću vam ponovo to pokazati, jer ovo ide meni lagano sada da ne kažem, da ne psujem, krećem, radim dobro, like i jebem ti sve, eto šta. Ne mogu, znači, samo, ja kad pričam, ja tad najbolje radim, tako ću bolje pričati. Da, gore imate Bunny Hop, samo što za njega trebam da stignem, jer treba mi odraz, a ja treba mi levo, pa desno, a se ne mogu lepo odraziti.
Tako da tražim priliku da se lepo odrazim. Ne mogu, ne mogu da povučem ova dva klika. Sad ćemo map. Znači, kao što rekao, veoma je dobra igrica. Samo što nekad zna da iznevira, a samo kad sam pričam istinu, znači stvarno zna nekad da iznevira. Gledajte koliko sam poletio. Znači sad ću tu skočiti i neću sad tu da padnem. Ma daj, kako sam pao sad! Sad! Što takav šugav bunny hop mi daju? Trči ski, bitch. Opa. Opa, opa. Ne daj, brate, ja stvarno ovdje ne znam da hodam. To me stvarno ne vira. Taj bunny hop šugav. Spalni mu ga majki, koga jebem ti arhitektu koga napravio. Koga napravio taj bunny hop. Jebem li mu sortu. Aj dobro, razumem ovo po surf, a brate ne mogu da bunny hop je. Evo, ja ću sad lagano dođem do tu. Ali meni je bunny hop problem. Meni je bunny hop. Ma daj sad da padem! Jabem ti arhitektu pičku! Stvarno evo te! Znači uvek padnem na tu istu foru. Što ga napravili... Stvarno. Izvinite, ali stvarno što su ga napravili ne može se prođe taj skoro. Prije sam ga prelazio laganica, gledaj sad. Sad mi teško... Nema, dobro, bar sam prešao to. Što sam ovo. Znači, sad ću prvo na desnu stranu da idem. Znači, možda će mi nešto bolje biti. Znači, na desna strana, svuda idem. Znači, svuda idem. Znači, na desnu stranu. Na desnu stranu. Znači, hoću na desnu stranu da vidim nešto. Da li tu nešto ima? Da li tu nešto može da se uradi? Baš me to zanima na desnu stranu. A da li vas? To je pitanje. Odnosno, da li vas isto zanima za to desnu stranu? Znači, stvarno mene zanima. I zanima me šta se dešava na kraju igrice. Znači... Nema veze, ja ću tu na tu desnu stranu da prođem. Pa makar umro, znači, ali stvarno. Tu ću da se potrudim, stvarno da prođem. Znači, ama stvarno. Znači, sad se malo mora da nešto. Jeste vidjeli, znači nožem sam zabio i pao sam dole. Nama, brate, prsti me više bole. Bunny hop. Znači uvijek nam, znači no, birajte da li hoćete bunny hop ili ovo teže.
Znači na surfu da hoćete da sve surfate 4 i da imate teže ili hoćete bunny. Posle bunny hop i još te teže ili hoćete da imate dugu nu. I sad stvarno, ako sad ne prođem, evo desno. Da, ne mogu se odraziti dotle. Znači, lagano se ne mogu odraziti dotle. Zašto ne znam? Da, znači, ste vidjeli kako mi meni hvala pre? Dobro. Prvo ću ponovo. Baš me zanima kod te duge šta ima. Znači, ama stvarno me zanima kod te duge šta ima. What the fuck, ste vidjeli kako sam ja samo došao tu? Ste vi vidjeli, jeli? Čekaj, tu moram da se odrazim odavde. Odavde, no pa. Ne! Eto, znači, jeste vidjeli što može sad tamo? Znači, odate od tamo i bunny hop, odnosno preskočite, on je šugavi i onda možete da dobro prođete, samo što trebate, još tamo još 2-3 ova, još 2-3 ovakva stazice surfove. Znači, ja ću sad, znači, hoću da uspijem da se opet popnem pa da vidimo šta će se desiti. Znači, to me zanima. Znači, baš me to zanima. Hoću da se popnemo, da vidimo šta će se desiti. Evo, ponovo sam nekako došao do gore, ali dobro. Znači, tu moram... Opa. Znači, dobro, odrazio sam se. Znači, sad trebam ponovo da se odrazim. I ponovo nema. Jeste vidjeli samo koliko je dugačka mapa? Znači, premnogo. Znači, tu ima koliko vi želite. Znači, koliko vam Bog da. Znači, koliko hoćete. Znači, da ja mislim da tu nema kraja. Koliko ja mislim tako. Da ovdje nema kraja. U surfu. Da. Valjda se tu broje skorovi. A meni je skor obično 0, jer sad nisam lepo odrazio, samo lepo odrazio, prošao bi od dole na gore. A sad ću se lepo odraziti. Znači, bio sam ispred toga. Ja sam htio lagno da odem levo pa desno. A sam glup, stvarno, ja bože. Ne može. Treba velik odraz, kao što sam rekao. Nisam pokazao, to ću vam sad pokazati ako uspjet dođem do te duge. Ajde, daj Bože da dođem. Znači, do te duge ću doći sad i eto, Bog mi pomogao. Evo, gledajte, možete sad da se gledate. Ste ovdje gore i vratite se i opet pritisnite pa razmislite malo šta treba da radimo. I onda, tako. Znači, ja sam vam to pokazao i mnogo je dobro surf mod. Mnogo mi napreduje. Tako da, ako vam se svidao klip, ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu.